Može. Da. Ja vas snimam u najveće, brate. Друже. Je. Dođe da te vidim. Znači, ostalo mi jedno plastično na zonu. Pa i meni, ja sam progutao, vrati, jedno. Mi sušili tu neko? Da? Au, a ti sprskali, napunili ti, napunili ti. Oooo, znači vam, ko one pičke daje. Jer ima, osjećaš vas? Da, da. E, brate, ponesi opremu, ej! Ponesite opremu, ej! Ta puška što je ostala, s maskom. Moja.